Obezbeđenje ga zadržalo da ne nasrne na nju. Bora Santana pobesneo u pola noći. Pošto je Dragicu Janičić uvredila priča o tome ko je voli, a ko ne, napala je Boru Santanu i dovela ga do ludila u pola noći. Zadrugara jedva smirili. Obezbeđenje reagovalo da ne bi nasrnuo na nju. Jebem li ti mamu debela? Dosta si nas jebala ovde. Kurvetino jedna raspala. Jebeš celu kuću. Dokle da nas zajebavaš? Besneo je on. On da meni priča kome mrzi, kome voli. Boli me kurac što me mrziš. Sjaši. Vikala je ona s druge strane.